priča Da Latai o kažu ili ova rekla ovako, ova ova ovako. Uopće nije tako, Si ni videla ona kad je kaže izvadila one uopće. perike, ono svima A, hoće da da. daje, Pa hoće je, i da... tablete I i sve ono, tablete. ne, Ali ne. ne tablete, sve će vinku, rate Sve ko kurce. pije one tablete, sve će dobije... Pazi, ako je Ima da ženska... rastu sise i sve će dobiju kalabaste. Muškarci, muškarci.